Zdravo svima i dobrodošli u još jedan moj novi video. S obzirom da je već poznata situacija zbog koronavirusa i da su granice zatvorene, ja svoj odmor provodim u stanu i s obzirom da je ovo drugi odmor koji imam u veoma kratkom vremenskom periodu, nisam bila u mogućnosti da odem kući, tako da sam ostala uskraćena da vidim roditelje, porodicu, prijatelje. Tako da sam došla na ideju danas gledajući YouTube, odnosno gledajući danas Ognjena Amidžića, koji je sa Milicom Todorović i odradio dva super challenge-a, odnosno jedan. Došla sam na ideju da odradim isto sa svojim prijateljima. Tako da ono što ću ja sad trenutno da radim jeste da zovem jednu drugaricu, onda ću pozvati i sestru. I zadaću im da odrade ono što smatram da će biti interesantno. A vi, dragi moji, ukoliko imate još neki predlog koji može da se snima, odnosno ako imate predlog za još neki challenge koji bi mogao da se snima preko kamere, odnosno videokola, onda pišite u komentarima. A mi sad idemo. Prvo ćemo da zovemo Srnu, da vidimo da li će da nam se javi. Ovo kamera polupala, ali dobro. Dobro večer, gospođice Srna, šta radite? Evo ništa, upravo smo se okupali i sredili za spavanje, ko što vidiš i karmin imamo. Spavaš sa karminom? Pa ne, htjela sam da malo da se sredim pa da pošaljem slike dragim ljudima koji me nisu vidjeli odavno. Jel si radila ili? Ne, sam to uvijek. O, imaš slobodan dan. A inače, kakve je stanje kod vas? O, teško vama. Pa dobro, imam odmor i kao što vidiš provodim odmor u svom stanu. Ostala sam uskraćena da dođem kući, tako da jedini način na koji mogu da se razumadim je kamera. Šta ti kažeš? Ili sinoć. Pa ništa, ja je on čestitala, jer ona mene čestitala smo praznik ili nijem pojma. I ona pita je sam budna, ja ti imam zaspa, a mi je ostao Facebook uključen. I kaže ona, ej, jesi budna, majka ovo, ona ne kaže, ma ništa, ogorela je ujutru i tako. Kaže da je dosadno, da hoće da umre. Mislim da ćemo svi da umremo od dosadne, ne od korone, ali dobro. Evo, majka, imam jedan predlog za tebe. Danas sam gledala na YouTube-u jedan odličan challenge koji je radio Ognjen Amidžić. I ja prosto moram da ukradem njegovu foru, s tim što ću ja raditi malo izmenjenu verziju. I imam za tebe tri pitanja. Prva stvar. Da li imaš zalihe hrane u kući zbog koronavirusa? Bože, pa se djelujem kao da nemam. Otvori frižider da pokažeš. A čekaj, imam ja i... Imam i roštilj ako vas interesuje. Evo ga, hleb. Hleb, oto sam sam se hleba. Zakrinje je tišeća. Ne znam da li vidiš. Bile ste vredne. Odlično, znači spremljena si za koronu. Spremljena si za koronu definitivno. A imamo i jaja, to smo pola pojavili, mi smo kod ti. Pa da imamo tonu jaja. Pa da, imam čokoladu. Da, da, to je moralo da se ima ovog puta. Drugo pitanje, da li ste potamanili sav toalet papir iz radnji? Dobro. Dobro. Znači nemaš pakovanja i pakovanja. Ne. Samo koliko je dovoljno. Mislim da nema potrebe da svaka radnja i ove markete imaju dovoljno dana kada ti si hit, majke mi. I treći.
Ali treći je challenge, ne pitanje, za tebe je da napraviš jedan odvratan smoothie koji ćeš da popiješ. Od nekih sastojaka koje imaš u kući. Naprimer, trebaš da staviš jednu kašičicu ulja, jednu kašičicu sirćeta, mlijeko ili jogurt, neki sok ili vodu i da sve to popiješ. Da to popiješ, mogu med, imam med. Pa možda staviš sve što hoćeš, ali da to bude odvratno. I da pritom snimaš to što radiš. Čekaj da vidim što imam. Ajde. Čekaj. Inače, ja sam danas ovo gledala. Ja sam se toliko smejala da sam prosto došla na ideju da moram da odradim ovaj challenge. Doduše, ne mogu lično sa ljudima, ali poslužit će čak i kamera. Može jedna kašičica sirćeta, jedna ulja i još nešto moraš da dodaš u to. Može, može. Čekaj. Evo ga, sirće. Dobro. Sirće. Samo da smutim, dobro. Možeš neku šoljicu od kafe, pošto ćeš morati da popiješ samo jedan gutelj, ne moraš da popiješ celu šoljicu. Mlijeko, jogurt, sok, svašta nešto što će da bude odvratno. Mislim, zbog ovakvih stvari ne treba imati ništa u frižideru. Recimo sve. Može, odlično. Dosta je, ajde. To je to što je obrazno, mislim dobro mlijeko. Ali, evo da ti da mi gledaš. Da ne bude tavaran mlijeko. Nisam znači što ovdje radi. Ti ne odgovaraj, ja ću preda odgovarit. Pa znaš kako, danas je Ognjen u snimku tražio od Milice Todorović da otvori fioku gde joj stoje gaćice i da izvadi tri para koje stoje prve u fioci, ali ja to neću raditi. Mislim da je... Dobro, onda ću, zvaću te ponovo pa ćemo snimiti još jedan challenge. Odlično. Svaka čast na hrabrosti, stvarno. Čekaj da malo provučim, ja uzeli mikser, ali pošto ću jedan gute. Mogu na kašički okoliko smrdi. Evo, pogledaj. Čekaj. Nije mi dobro. Si preživjela. Ovo ima okus nekog ubojačenog sestrična koji su ubojače od prvog dana preživjela. Odlično, super. Da li ti se svidio challenge? Vidiš da nije bilo strašno. Nije bilo strašno, majka bila čučina. Eto, samo sam jednu jednu kažeću tu da imaš da se dobro nešto. Imaš još neki challenge?
За сад немам, идем сада да зовем остале луѓе, односно звачу моју Јовану, да ја натерам да направи и она исти челендж. Да. А онда ќе да се потрудим да видео качим вечерас на YouTube, па вам шаљем линкове да можете да погледате и ви. Хвала што си учествувала. Не мора чаму и хвала што си била храбра и учествувала у овом челенджу. Да вади веш. Па мислам да неће бити заинтересована за то. Ала ако ти будеш била заинтересована, звачу те опет. Ćao, видимо се. Епо, како што сте моћи да видите у видео, на почетку видео је била страна, која се одлично снашла са челенджом, а сад идемо да зовемо Јовану и надам се да ћете се јави. S obzirom smo se čula danas prije podne, verovatno će joj biti neobično što zovem opet, ali sad ćemo da vidimo kako će. Ario? Hello? Šta radiš? Šta radiš? Ništa, brate, raskadam se, karantinski. Zašto? Ništa, ja snimam jedan video. I ti si u tom videu. Da ja vidim nešto ličim. Šta ti fali? Hoćeš kao da te zamaskiram? Baš. Da li si spremna da se malo igraš sa mnom? Pa ako moram, spremna sam. Like. Ovako, imam za tebe dve i... Pa što ti to mene snimaš sad upravo? Da. Zdravo svima! Dobro, to nisam očekivala. Ok, imam za tebe tri stvari koje trebaš da uradiš. Ideju sam dobila danas gledajući Ognjena Amidžića, koji je zvao Milicu Todorović i traži od nje da odradi neke challenge. Ona je mogla da bira između dva challenge-a, da li će da mu otvori fijok i da mu pokaže svoje gaćice ili će da popije smoothie. Ti ćeš da piješ smoothie, nećeš mu pokazivati gaćice. Pre toga trebaš da pokažeš da li ste išli u koronsku nabavku i da li imate abnormalne količine hrane u svojoj kući. Da li imate... U kakvu nabavku? Ne razume. Da li imate ogromne količine hrane u svojoj kući zbog koronavirusa? Da pokažeš frižider, da pokažeš da li imate, ili da kažeš da li imate ogromne zalihe toalet papira. I onda trebaš da popiješ smuti od nekih sastojaka koje imaš u frižideru. Da li si spremna? Pa jesam, brate, samo da li je smuti od toalet papira, brate, bit će sve ostalo okej. Onda možeš da kreneš da nam pokažeš svoj frižider. Da. Sad? Da. Od spolja? Pa ne možemo da vidimo zalike hrane od spolja, samo ako ne držite sa spoljne strane frižidera. Na ovaj sad će frižider peko. Evo ja imam neko, pa ono da se ne da prelazim. Frižider, pa nema ništa specijalno u njega. Pa dobro, znači niste opelješili se moguće prodavnice? Ne, dobro. Dobro. Šta, od čega bi mogla ti da napraviš smuti tu, a da možeš da se popije? Tipa od kečapa, majoneza, jogurta, mlijeka. Možda staviš sok, senf, ne znam šta sve imaš tu unutra. I da popiš. To sad ne razumem. Da, trebaš da uzmeš majonez, kečap, to što mogu da vidim jogurt. Mleko. Jogurt. Senf. Mleko. Ako imaš senf, može i senf. Ja. E,
Sok, imaš li sok? Aha, super. Treba što sve to da izmišljaš u neku malu šoljicu i da popiješ gotelje od toga. Prvo da se čekaš da je uzim šolju ovdje. Ajde, čekamo. Sad trenutno čekamo Jovanu koja će dovati da uzme sve što je treba, odnosno treba još ovdje kašičica. A onda ćemo vidjeti kako će se ona snaći u ulozi pripremanja. Ok. Ja, što su lepa jaja, pokaži jaja da vidimo. Uskašno jaja. Prelepa su. A mi reći treba da pučkam sve, majke ti zajedno. Da, od svačka pomalo. Pristala si na challenge, sad moraš da odradiš. Ili ćeš da pokažeš gaće. Da pojedem gaće, može to. Majko moja. I ovako nakon da se tamo spomakne, da će ovo biti fenomenalno sad. Dobitna kombinacija u životu. A se to Lazar smije u pozadini? Ma to je Grigrića, ne. Ajde da pitamo njega da li hoće on da proba da učestvuje u challenge-u. Ja ću odgovori, teško. Čekaj da otvorim sok, stani. Jovan je raspoložen da se igra sa nama, a za Lazara ćemo vidjeti da li će pristati da snimi. Challenge da se javi. O, ja vam pomutila sam, sve nisam ništa mnogo, ali ja ću. Mislim da Lazar neće htjeti, ali... Da vidimo. Čekaj da plan da fokusiram. Da vidimo da snijem telefon telefonom. A, fuj. Jesi stavila se sve? Pa, jesam. Možeš da probiš. Ali moramo da gledamo tvoj izraz lica dok to radiš. 3, 4, 5. Ti to duže smo, jel da? Šta se desilo? Nestala si sa kamere. Jovana, da li si otišla? No ne, izgubila se konekcija. Nadam se da se Jovani nije ugasila kamera, ugasio telefon. Ono što se dogodilo jeste da se izgleda Jovan ispraznio telefon, tako da ne znam što se desilo i ne znam da li će se uskoro javiti. Ja ću sačekati par minuta da vidim da li može da se javi. I htjela bih da vidim da li hoće Lazar da popije smoothie kako bi on učestvovao u challenge-u, pošto je smoothie Jovana već napravila, tako da on ne mora da pravi, čisto da vidimo kako bi reagovao. Ali s obzirom da je baterija prazna, sačekat ću par minuta, pa ukoliko mi se ne bude javilo, onda ću prosto odjaviti video. Jovanin telefon se ugasio, poslala mi je prvu poruku, ćemo da prvom zovemo na Lazarev broj, pa da vidimo. Tvoj telefon se ugasio, a i moja baterija je bukvalno na izmaku. Ali je Lazar tu isto? On je na kompu, igra igreće. Da li hoće on da popije malo smutija? Ne verujem, iskreno. Mislim da ne verujem da ću sad pošto igra. Ajde, probaj, ajde uđi s tobom da ga pitamo. Ma nema šanse da igra igreće, nema to igra. Nema šanse.
Ali mogu da popije malo smutije, ništa mu ne bi falilo. Što je malo smutije? Ne, s obzirom sam ja zadavala challenge, ja neću biti smuti ovog puta. A tebi hvala što si bila hrabra i što si učestvovala u mom video snimku. Uvek. Ništa, onda hvala ti na učestvovanju, da idem da odjavim video, pa ti šaljem link kada video bude na YouTube kanalu, a ti ukoliko imaš predlog za neki novi challenge, piši mi. Hvala na snimanju, pa se vidimo posle. E pa, dragi moji, bukvalno sam morala da trčim do sobe kako bih stavila telefon da mi se ne bi ugasio. Kao što ste videli, u ovom challenge-u su učestvovale Srna i Jovana. I obe su pristale da odrade ono što sam im zadala. A vi, ukoliko imate predlog za neki novi challenge, vi pišite. Ja ću, ukoliko se budem setila još nekog novog challenge-a, da vam snimim i da vam okačim na kanal. Lajkujte ovaj video i subscribe-ujte se ukoliko vam se dopao. Veliki pozdrav od mene, pa se vidimo u nekom novom videu. Ljubim vas puno. Ćao!